Milovan Minić i Aleksandra Nikolić iznenadili su Luku Vujovića kada su mu poverili da ozbiljno razmišljaju o tome da svoju vezu podignu na viši nivo. Luka nije krio iznenađenja ovim otkrićem, budući da do tada nije naslućivao da među njima postoji tolika bliskost i spremnost na sljedeći korak u odnosu. Vas dvoje ste mjesecima ćutali, a sada pričate jedno sa drugim. Ne zaklapate, rekao je Milovan. To što smo mi imali, mnogi mogu samo da sanjaju, to je činjenica, istakao je Milovan. Luka, želiš li da dođeš na našu svadbu, upitala je Aleksandra. Šta, vi planirate venčanje, upitao je Luka. Ne, nego ćemo da se zabavljamo narednih 18 godina. Uradimo to, pa šta bude, bude, kazao je Milovan. Ljudi, kakva svadba, zabavljajte se, pa onda vidite sa tim, kazao je Luka. Kako će se situacija dalje odvijati, ostaje nam da saznamo.